Ministar financija Siniša Mali, dobro jutro. Dobro jutro. Ja ne mogu se naviknem da kažem gradonačelnik, da ono, ne mogu se naviknem, ali eto. Većina ljudi kada stupi na tu funkciju preuzela je to negde posle izbora, tako to nekako ide, pa onda kažu šta su zatekli i onda kažu pa bivša vlast. Šta ste vi zatekli u Ministarstvu financija? Velika razlika između onoga što sam ja zatekao i kao gradonačelnik Beograda 2014. i sada kao ministar financija. Mi smo u gradu imali jednu ogromnu finansijsku rupu, ako tako mogu da se izrazim, dakle 1.200.000.000 evra duga, deficit od preko 20%. Nismo imali novca ni za najosnovnije potrebe u gradu, a smo polako, ali sigurno odgovornim ponašanjem konsolidovali naše javne financije i Beograd u ovom trenutku ima oko 120.000.000 evra na računu. Dakle, potpuno konsolidovani i finansijski stabilni. Se bojite za to? To je vaš uspeh i predali ste nekom drugom u ruke? To je timski, to je timski uspeh. Kako timski? Sebe gledam, ja sebe uvek gledam kao deo tima. Da, ali sad su svi došli na otvaranje Beograda na vodi, na useljenje prvih stanara. Znači, čak i tvoja najbliža okolina predsjednika Vučića nije verovala u to, da će to, verujem se da je to riskantno, da vi ste previše uložili u to, da od toga možda neće biti ništa, neće biti para, neće biti investicija. Međutim, sad su svi otimaju ko je zaslužni za Beograd na vodi. Sad, ti prvi put govoriš o tome. Ti koji si obeležen bio sa Beogradom na vodi. Da vam kažem, to je jedan od najtežih projekata na kojima sam ikada radio. I velika mi je čast, naravno sam bio tog deo projekta, sam bio u timu Aleksandra Vučića. To je bila njegova vizija i njegov san da Beograd konačno spustimo na reke. Ja se sećam, u martu 2014. godine stajali smo pored reke Save i pričali oko toga kako ćemo Beograd da spustimo na reke, kako ćemo da realizujemo taj projekat Beograd na vodi. I upravo ste, niko nije u to verovao, ako se sećate i izjava i svega što smo radili 2014. 15. 16. pa i 17. bio je to predsjednik Vučić, bio sam to ja i više se niko nije javljao na tu temu i su svi mislili da je to pusti san, neće se nikada desiti, nemoj da se mešate vi u to, ako ne bude to će biti političko samoubistvo i tako dalje, ali smo verovali u taj projekat. I da vam kažem, 4 godine kasnije, ovo prošle subote, kada smo stajali tamo ispred one dve velelepne kule, osetite se ponosno. Ja sam zaboravio tada u tom trenutku i ja stvarno srećniji skoro nisam bio, ni Vučić nije bio srećniji skoro ako ste ga videli tog dana. Dakle, stvarno, kako smo obećali, to smo i uradili. Spustili smo Beograd na reke, pokrenuli smo Beograd na vodi. Istorijski projekat, ali stvarno istorijski projekat za našu zemlju, gde ste pokrenuli građevinsku industriju, naši radnici rade tamo i našu privredu. I zaboravite na sve one glavobolje, zaboravite na neprospavane noći, zaboravite na probleme koje ste imali. Ja sam se te subote, odnosno prošle subote, osetio samo ponosnim. Ponosnim što sam bio deo tog projekta, što sam bio u timu, njegovom timu, predsjednikovom timu, ali stvarno čovjek imao toliku viziju i želju da ova Srbija bude bolje i lepše mjesto za život, da Beograd također bude bolje i lepše mjesto za život. Ali ono kroz što smo mi prošli, i to nije samo Siniša, to je ceo jedan tim ljudi koji je radio, dakle, mislim, po prvi put smo kao država pokazali i kao grad i kao država da neke probleme zajedno možemo da rešavamo. Ogroman projekat. Da je neko mogao da taj projekat reši u prethodnih 4 decenije, neko bi rešio. To nisu mogli ni Kraljevi, ni Tito, ni Milošević. A mi smo rešili. Mi smo rešili. Evo, govorite stalno projekat, vizija, projekat, vizija. Znači, to nisu samo stanovi i to nisu samo dve kule. Pa nisu. Dakle, to je potpuno nova Srbija, novi Beograd. To je više metafora novog doba. To je simbol uspeha i simbol napretka Srbije u posljednjih par godina. Znači, poslije decenija propasti. Nešto potpuno novo, gde imate sankcije, bombardovanje, sve probleme koje imate. I onda gledate šta je to što možete da bude jedan veliki bum u zemlji. Nešto što se vidi golim okom. Nešto što se vidi golim okom, a i što pokreće privredu i sve ostalo. I vi sada imate ono što je Alabar, gospodin Alabar koji gradi Beograd na vodi zajedno sa nama i koji je napravio Burdž Kalifu, najvišu zgradu na svetu, rekao je, ja kada sam došao ovde, a sećam se 2013. godine, da znate, on je došao u oktobru 2013. Ja sam bio domaćin tada i krenuli smo na krstarenje brodom da se upozna sa rekama. On je bio impresioniran koliko je veliki potencijal Beograda, dve reke, Sava, Dunav, prelepo je, ali kaže potpuno neiskorišćeno, dakle veliki potencijal. A tada smo prolazili pored sadašnje lokacije Beograda na vodi, Beograđani zaboravljaju
56 brodova je bilo, onih olupina brodova, nasukanih, sa đubretom, smećem, tonama đubreta. Kada pogledate obalu, videli ste betonske hale, videli ste poluraznošene barake, videli ste skladišta, neke fudbalske stadione i tako dalje. Potpuna besmislica, niko tamo nije išao, niko prošao nije tim delom grada, bio baš najružniji deo grada. I kad je dolazio Rudi Giuliani, bivši gradonačelnik Njujorka, on isto bio šokiran što se tu nešto ne pravi. Pa uvek mi imamo nešto kao... Pa i Corbusier je rekao da je Beograd najružniji grad na najlošem mestu na svetu, još u početku 20. veka. E, to se... Evo vidimo snimke. Reci mi, gde se nalazi ovaj bazen? Nalazi se u te dve prve kule, kula A i kula B. Ovo je za upotrebu svih stanovnika, jel? Za upotrebu svih stanara. I to je taj jedan novi kvalitet života u našem gradu. Ono što je prvi, da kažem, stanar rekao, videli ste ga verovatno u subotu, rekao je da važno je uvek lokacija, lokacija, lokacija. Međutim, taj pogled koji imate na reke, taj pogled koji imate iz ove dve zgrade i na ušće Save u Dunavi, na Kranegdan, iz druge strane. Ne, apsolutno je urađeno to po svim svetskim standardima. Da vam kažem, jedna nova slika Beograda, nova slika Srbije. Jedna, kažem, zato sam i rekao, slika napretka i slika uspeha. Niko nije verovao. Dajte nam ko je zaposleno ovde. Pošto prilično izabrani ljudi tu mogu da stanuju. Ne, prvo su ljudi čudili ko će tu da stane. Onda vidimo da su to kupili neki naši ugojedni zubari iz Švajcarske, ljudi koji su vinari iz Južne Afrike. Uglavnom su kupovali domaći. Dakle, da li ljudi koji žive u Srbiji ili ljudi koji žive u inostranstvu, koji su naši. Dakle, koji hoće prestižnu adresu u Beogradu. Tako je. I ono što je interesantno je, imate iza ove dve zgrade još dve kule koje se grade. Jedna je došla već na 20. sprata, druga na 17. Dakle, one su skoro gotove. Već je, ja mislim, 70% stanova i prodato. Tako da, ljudi stvarno veruju u taj projekat, veruju u to što se radi. A jedna investicija, da odgovorim na vaše pitanje, vuče bukvalno i gura druge. Dakle, mi smo, kao što znate, od 1. jula prestala je sa radom postojeća, odnosno stara železnička stanica, posle 134 godine. Čekaj, je bilo to riskantno zatvoriti železničku stanicu koju je kralj Milan otvorio? Pa nije to bilo riskantno. To je bilo logično s obzirom na to da nema smisla da u centar grada dolaze vozovi. To više ne postoje takozvane te stanice koje se jednostavno završavaju u nekoj tački. Samo postoje one koje su, da kažem, prolazne. Vozovi prolaze, putnici izlaze, ulaze i tako dalje. Prokop je upravo to. I ono što je Branko Pešić, najuspešniji gradonačelnik Beograda, započeo, to je izgradnje prokopa. Mi smo i to uspeli da završimo, da otvorimo tu stanicu. Jednostavno nije bilo razloga da se vozovi kreću i na jednu i na drugu, odnosno kroz jednu i kroz drugu stanicu. I to je veoma važno, jer tu sada od naredne godine, kada se koloseci budu uklonili, kada se uklone i one zgrade pored Savske, krećete u proširenje Savske ulice, krećete u drugu fazu Beograda na vodi, od železničke stanice koja je izgrađena 1884. godine, dakle, zgrada koja spomeni kulture i istorije Srbije, postaće i napravit ćemo nje muzej. Ispred toga će biti veliki spomenik Stefanu Nemanji. Taj Savski trg biće prelepo napravljen. Dakle, opet napredujete, gradite nešto novo i radite nešto novo. Zašto onda tako burne reakcije? Ljudi se ponašaju kao da je ugašena jedna tradicija. Mnogi su emotivno vezani. Evo danas pišu, hoće Arapima da daju železničku stanicu, poštu. Otvoren noćni klub. Hotel Bristol. Da vam kažem, isteruju vojnike iz Bristola. Ne mogu da se ne nasajem na sve to. Ako se sećate komentara ljudi, znači uvijek imate one koji su mrzitelji i koji neće da vide, mada ja ne razumijem, da ne vidite nešto lepo, da se nešto lepo menja. Dakle, njima su bili bolji oni pacovi i zmije i one poluraznošene barake. To im izgleda bilo bolje od ove neke lepše, bolje slike Beograda na vodi. Ali da ostavimo to po strani. Dakle, tako su rekli inače i da je to pusti san, da se nikada neće desiti, da će tamo biti samo jedna kafana i tako dalje. Dakle, recimo, za ovom kugu su rekli kada prave džami u sred Beograda. Ne, ali to mi je, znači, kada pogledate tako, njihov, odnosno naš uspeh na Beogradu na vodi je samo potvrda njihovog neuspeha, neznanja ili ne želje, ne znam kako se izrazim da se bave tim. Što oni to nisu uradili nego vi? Pa zato što se nisu bavili Srbijom, nisu se bavili Beogradom, bavili se svojim kombinacijama, bavili se svojim privatnim dilovima, umjesto se bave onim od čega građani Srbije i građani Beograda imaju koristi. Na Beogradu na vodi
Svakog trenutka radi oko 1500 radnika. Dakle, 1500 porodica se hrani od tog projekta. Da ne kažem i oni podizvođači pa koji nabavljaju i šalju materijal i tako dalje. Dakle, to su hiljade ljudi koji rade na tom projektu. Srba, ljudi iz Srbije. Dakle, naših komšija koji su našli posao i tu rade. To mi je bila ideja da mi pokrenemo srpsku građevinsku industriju i našu privredu napred. A samo da se vratim na ovo, pa ćemo odgovoriti na ove komentare iz tog lista danas. Dakle, osim železničke stanice, imate trenutno su u bloku 42 završeno je raščišćavanje, sada kreće izgradnje platoa, nove autobuske stanice, gde opet rešavate više decenijski problem postojeće autobuske stanice u centru grada, gde imate hiljade autobusa koji dnevno dođu, naprave ogromnu gužu bez ikakve potrebe. Novi Savski most koji se gradi naredne godine, koji će takođe biti sjajna investicija koja će povezati obe obale reke Save i još jedan simbol uspeha Beograda. I onda, da se vratim na odgovore za ovo pitanje, oko Bristola, evo stanicu. Oko Bristola i svega ostalog. Dakle, to su zgrade koje su spomenici kulture, kao što je zgrada Geozavoda. Dakle, te zgrade ostaju i zauvek će ostati u vlasništvu države Srbije i građane Srbije kao kulturno dobro. To je potpuno besmislica što pričaju u... Da će nekom biti date. Ono što želimo da uradimo je da, kao što smo zgradu Geozavoda, koja je bila potpuno ruinirana, hoćemo da rekonstruišemo i zgradu Bristola, i zgradu Jugošpeda, i zgradu postojeće železničke stanice, odnosno stare železničke stanice sada. Dakle, da od njih napravimo ili muzej, ili hotel, ili neku galeriju. Dakle, da ih vratimo u život. Da građani Srbije, kao što to Geozavod... Dakle, na železničkoj muzej i galerije. Neće biti kafana kao što ovine... Ma kakva kafana? Noćni klub. Da li stvarno... Ja to ne mogu ni da komentarišem. Niti hoću da komentarišem, to su bukvalno gluposti. Razvijemo, pogledajte, otvorili smo muzej savremene umetnosti, otvorili smo muzej, Narodni muzej. Hoćemo da Beograd se pozicionira na kulturnoj mapi Evrope kao grad u koji morate da dođete, da vidite sve to. Dakle, menjamo, gradimo infrastrukturu, menjamo Beograd na vodi, gradimo nove mostove, gradimo nove tunele, gradimo sve ono što je neophodno da Beograd bude Beograd. Ljudima nije jasno. Znači, investitori će uložiti... Što žive u Bristolu, to? Ne, ovi što žive u prošlosti, da vam kažem, gospodine Mariću, i što neće da prihvate koliko je naš uspeh, njihov neuspeh, to je potpuno njihov problem. Da vam kažem... Je te vređa kad pročitaš tako se? Ma ne, ja ne čitam. Vi to vjerojatno znate, ja ne čitam novine, tako da to mi je spas na neki način. Lako je tebi kad ne čitaš novine. Čekaj, ja te potresam čitajući. Da mi vi niste pomenuli ovo, ne bih ni znao da se desilo, odnosno su to i rekli. Ali dobro, vi znate da u Bristolu postoje ljudi koji su tu nastanjeni. Jeste, i zajedno sa Vojskom Republike Srbije i Ministarstvom odbrane radimo na rešavanju njihovog stambenog pitanja. Još dok sam bio gradonačelnik, grad Beograd je izdvojio i preneo 140 stanova na Republiku Srbiju. Dakle, i sa tim ljudima se razgovara, vojska razgovara, pošto su to pripadnici vojske, naravno, da se oni na pravi način da im se obezbedi odgovarajući smeštaj. Mene, ako pitate, ti ljudi već 20 godina žive kao podstanari u sobama, u nekom hotelu starom, pa zar nije logično da njihov problem rešimo, odnosno njihov životni problem rešimo i da im obezbedimo dugoročni smeštaj, odnosno stanove u kojima će živjeti. Dakle, najdobronamernije radimo kako bismo i njihov problem rešili. A neko to naravno onda okrene i kaže, i to krene u nekom drugom političkom smislu da se zloupotrebljava. Gledajte, evo, neka, što se oni nisu setili pre 10 godina da reše problem tih ljudi, ili pre 20 godina? Oni tamo žive 20 godina. Tamo se rađaju deca, tamo se porodice žive, ljudi umiru i rađaju se, živeći kao postaneri u hotelu. Pa gde to ima smisla? Recimo, taj hotel Bristol je sad poslednjih decenija spomenik propasti Jugoslavije. Tu su generali poraženih vojske koje su bežale od Slovenije, Bosne, Hrvatske, došli tu. Imamo tragedija, recimo, generala Hočevara, kad je njegova žena posle dužeg vremena došla za sinom iz Slovenije i ona je uzela pištolj njegov i ubila sina. To su strašne stvari o kojima će se nekad snimati filmovi i pisati romani i jedna epoha se završava. Hotel Bristol postaje ono što je bio između dva rata, kad je u njega kao student dolazio Rockefeller, pa je 70. godine kad je došao na sastanak Svetske banke. Sve znate, Marić. On je hteo, hoću da spavam u hotelu Bristol. To je bila ruina. A trebao je Interkontinentalu, koji je tada bio... Koji je otvoren za njega i koji je on finansirao. I on kaže, hoću u hotelu Bristol, gde sam kao
student na biciklu došao putujući po Evropi i onda je Tito naredio da se to sredi na brzinu. I taj hotel Bristol je slika jednog veka srpske istorije. Biće prelep hotel. Mi ćemo ga potpuno... Kako će izgledati? Potpuno ćemo ga renovirati. Šteta što ti imaš projekata. Imam i pokazat ću vam na sledeći put. Da. Gospodine Mariću, kad me pozovete da gostujem, doneću mi projekat hotela Bristol da pogledaju građani Beograda i građani Srbije kako će taj hotel da izgleda. Fasada? Dakle, bit će fasada potpuno sređena, bit će unutra potpuno sređeno, bit će kao neki hotel u Beču, da se ponosim u njemu i da opet kroz taj mali projekat dignemo opet taj deo Beograda. Pokazat ću vam taj projekat, a to je upravo, pogledajte samo zgradu Geozavoda. Kakva je bila pre rekonstrukcije, kakva je sada, vratili smo ju u život, podigli smo i taj deo Savske promenade, jednostavno od onog ružnog dela napuštenog sad to izgleda kao mesto gde ljudi hoće da dođu, hoće da vide šta se dešava, tako ćemo raditi sa hotelom Bristol. Inače, hvala vam što sve teme koje smo započeli imaju veze sa ministarstvom financija, ali nije važno. Evo, ja sam sad htjela da kažem, ministre. Treba za sve para. Ne, dobro, ali samo da vam kažem, taj projekat je pokrenuo Beograd, taj projekat je pokrenuo Srbiju. I vi ste emotivni. Ne možda izađete iz te ekipe. A sam mnogo ponosan i mnogo sam srećan za to. Ne, moraš da govoriš ti o tome. Jer sad govore svi o tome, čak i oni koji su bili skeptici, koji su se čudili šta je tebi to, da je to neka fantazija tvoja preslika Vučića, ali tebi su i sinovi rekli, hoće da vide. I ti si poveo sinove na otvaranje... Ja sam sinove poveo na otvaranje obojicu. Ja ne znam da li ima snimak. Čerka nije htela, igrala neku igricu, pa nije htela da se odvoji od televizora. Ali da, obojice su bili sa mnom i to je bilo sjajno. Hteli su da vide ono što je... Evo fotografija. Evo, ponosan tata. Da, hteli su da vide ono što smo zajedno napravili. Inače, s njima sam stalno obilazio gradilište. Čekaj, oni su, ti si njih i u šetnju vodio oko Beograda? Vodio sam ih u šetnju, da. Igrali smo na bicikl? Na promenadi bicikl i na promenadi smo igrali loptu. Tu? Da, tu ispred. Pa kako ćemo? I da pokažem malo njima šta se dešava. Ja sam volao i želeo uvek da obiđem radnike, da vidim da li nešto kasnije, ne kasnije itd. Ja sam vam rekao to je nekoliko puta. Nije lako kada živite i radite u istom gradu da vam je i Vučić. Jer taj uvek pita i zove jel si bio, da li je završeno, jel si gledao ovaj sprat, da li je postavljena ovde, onde. I onda mora da budete na licu mesta. Ali tako sam radio sve u gradu. Dakle, uvek sam bio na licu mesta gde šta god se gradi, radi, dobiđem gradilišta. Kako ćete sad? Moram ponovno kažem, ministre, ajde da završimo se tim gradonačelnikom. Dobro, ali ovo je ipak neka rekapitulacija, jedan bilans svega. I mora da se kaže. Sjajan projekat i naravno, mi ćemo nastaviti zajedno. Ovo je projekat i vlade i grada. Ali samo ovo je dokaz da Srbija može da ide u velika dela. Imamo situaciju, na primjer, kad je nekadašnji predsjednik Boris Tadić u jednom času zabranio da se prave u Beogradu zgrade veće od 10 spratova. Jer je on video, kaže, ako je u Beču zabranjeno, to je i u Beogradu. I tada su prestale da se prave velike zgrade. Ovde se prave zgrade od koliko će biti... A tada je prestala i građevinska industrija da postoji. Tada je prestala i bilo kakve zgrade. Tada je bilo, ta više nije bilo izgradnje nikakve, ni u Beogradu, ni u Srbiji. Dakle, ne možete vi protiv trendova u svetu. Ne možete vi protiv toga da se raste i cena zemljišta u Beogradu, da jednostavno ne isplati se da platite ogroman novac za nekoliko ari zemljišta i da gradite sprat ili dva. To je nemoguće. S druge strane, trendovi su takvi. Da pogledate Moskvu, pogledate i Pariz. Dakle, imate i Moskvu City. I ona ima svoj City, Pariz. Imate i London. Dakle, svi gradovi imaju neke visoke zgrade. To je jednostavno trend od koga ne možete da pobegnete i ne treba da pobegnete. To je bila pogrešna odluka. Kažem, vi od 2011. Pošto se i tad bavio biznisom, je to stvarno bilo zabranjeno da se pravite? Pa jest, trebali ste neko poseban projekat da uradite obrazloženje, a onda naravno možda ste i mogli da gradite ako vam neka komisija dozvoli, tako da je to meni bilo onako... Nije, tad je bilo vreme napada na tržne centre, na bilo šta da se radi. Sve je bilo kriminalizovano. Ali vi samo da znate, Marić, ukoliko ne radite, vi nazadujete. Nije, to je vreme zastoja, vreme propasti. Prošle godine je samo grad Beograd izdao građevinski dozvola za izgradnju preko 1 000 000 kvadrata. Samo u jednoj godini. To je rekord. Umesto njihovih, kad ste pomenuli Tadića i ostale, godinu i po dve dana koliko je trebalo da se izdaju građevinske dozvole, koliko je trajao ceo proces, grad Beograd trenutno izdaje u proseku za 12 dana. Za 12 dana. I zato i vidite na svakom ćošku da se grade. Vidite kranove, vidite nova gradilišta. Zato i vidite situaciju da imate rekordno nizak broj nezaposlenih u Beogradu, a i cijeloj Srbiji. 2013. koliko je bilo? 26% nezaposlenih u Srbiji, sada ih imate 14%.
I zato se borimo. Pogledajte svaki, da se vratim samo da se vratim, da kažem bar jedan deo oko financija trenutno, za građane Srbije što je važno. Pogledajte svaki makroekonomski pokazatelj u ovom trenutku u našoj zemlji. Za prva tri meseca stopa rasta privrede, odnosno BDP-a, 4,6%. Učešće javnog duga u BDP-u sa 70 i nešto osto već je ispod 60% i trend opadanja. Pogledajte stepen inflacije. Mi 2013. smo imali inflaciju 14%. Evo danas je između 1 i 1,5%. Skoro da je nema. Pogledajte nezaposlenost. Pada iz dana u dan. Pogledajte našu fiskalnu politiku. Rezultat. U prvih 6 meseci preko 30 milijardi dinara suficita. To se desilo prošle godine i nikada više u istoriji. Dakle, mi smo uspeli da potpuno stabilizujemo našu ekonomiju, našu privredu, kroz projekte kao što je Beograd na vodi. I zato ste preuzeli, i zato ste spremni za Ministarstvo financija. I upravo, ne, ja sam spreman za Ministarstvo financija, jer prvo hoću i želao sam da budem u timu Vučićevom, da nastavim da radim s njim. A s druge strane, ja se financijama bavim 20 godina. Dakle, moj fakultet, moja magistratura, jedna, druga, moj doktorat je vezan za financije i za finansijsko poslovanje. Ja, to ono što znam. To ono što znam. I kažem, zateko sam, upravo govorim sa to. Dakle, mnogo je bolja situacija. Prva faza je završena. Znači, mere štenje. A sad treba aktivnije stvari, da se nešto radi. Sad je ključ, upravo tako, Marić, sad je ključ održati stopu rasta. Sad je ključ da naša privreda nastavi da raste još ubrzanijim stopama rasta. 4,6%. 3,5, 3, pa idemo i na 5. Znači, nova ulaganja... To znači, nova ulaganja, nove investicije u infrastrukturu, nove privatne investicije. Dakle, moramo da radimo o tome da što veći broj stranaca dođe, otvara fabrike. Zato je važno da se ne bude faktor mira i stabilnosti u regionu. Juče su usvojene nove carinske mere. Bruka i sramota je Srbije dve decenije. Kad u letnjim mesecima su naše granice bile zatvorene, to su kolone bile po 10-20 kilometara. Praktično smo bili u situaciji da Srbija postane slepo crevo, da nas zaobiđu putevi preko Rumunije, Bugarske, Mađarske i niko nije preduzimao ništa. Evo, ti si prvi čovjek koji je želao da otvori granice, da prohodnost bude veća, da ponovo Srbija bude epicentar. Pa jeste, mi smo juče na vladi usvojili novi carinski zakon, predlog novog zakona, ići će na Skupštinu Srbije, naravno, gde kao za sve, želim i da pojednostavim procedure. Dakle, sam taj zakon podrazumeva... Ko zna kadašnji propisa iz vremena Jugoslavije. Prvo, usklađujemo se s Evropskom unijom. Drugo, naravno, rešavamo sve te stare propise. Treće, uvodimo elektroniku, dakle, elektronska komunikacija između carine i privatnika koji nešto uvoze. Dakle, sve će to ići mnogo brže, mnogo manje papirologije, mnogo manje se čeka. Uvodimo nove IT sisteme u carinu. Dakle, sve to mora da bude, i Marić, tu ste u pravu, mnogo brže i mnogo bolje. Ovo je samo prvi korak ka tome. U okviru Ministarstva financija imati poresku upravu, dakle, ovo je uprava carina. Nju moramo da modernizujemo i ovaj zakon je prvi korak ka tome. Poreska uprava. Najavljuju se nove poreske olakšice. Apsolutno mi je prioritet reforma poreske administracije. U kom pravcu? U smeru tome da ja ne želim da poreznici budu viđeni kao ljudi koji idu po kafićima i gledaju da li je neko platio fiskalni račun ili nije. To mora sistemski da se reši i radimo na tome da to sistemski rešimo, da se tačno vidi kroz sistem da li poreska inspekcija negde treba da ode ili ne, a ne da ide na pamet ko muva bez glave i da tu trošimo vreme. To ćemo da ispravimo. I da vam kažem ono što je moje mišljenje, porez uvek mora da se plati. Tu nema greške u svakoj državi u svetu. Ali je važno da građani Srbije vide korist od toga u novim bolnicama, novim školama, novim vrtićima, novim autoputevima. A kome su namenjene olakšice? O čemu govorim? A, o poreskim olakšicama. Poreske olakšice, to vam je sjajno pitanje, zato što je to plan koji želim da potvrdim sa Međunarodnim monetarnim fondom već u septembru. Ono što, dve su stvari koje privreda traži. Dakle, sad ono što ste vi rekli, gospodine Mariću, najteže odluke su iza nas. Sad hoćemo da vidimo kako da stimulišemo ekonomiju da raste dalje. Znači, više ekspanzija nego štednje. Dakle, dve su stvari. Tako je, dve su stvari. Dosta je bilo stezanja kaiša, mora da se zemlja radi. Mi ćemo sledeće godine u budžetu, pošto već radimo na budžetu za 2019. godinu, imati opet više investicija u infrastrukturu nego ove godine. Ova godina je bila rekordna. Dakle, hoćemo da investiramo još u autoputeve, u nove mostove, u sređivanje svega, kako bi i koridor 10 i 11 završili, pa radimo i Moravski koridor, pa radimo neke druge stvari, kako bi Srbija prokrvila po pitanju infrastrukture, jer to je osnova i za privlačenje investicija i za bolji kvalitet i standard života. To je broj 1. Broj 2. Šta hoće privreda? Hoće dve stvari. Pošto sam u poslednjih mesec dana razgovarao sa njih milion.
iz raznih organizacija, udruženja, privrednika i svega, želim da vidim kako će Ministarstvo finansija i kako možda pomogne privredi. Dve su stvari. Povraćaj PDV-a. Dakle, oni žele da vide, ok, imamo 45 dana gde vraćamo PDV, ali taj se rok ponekad i probije, pa traje malo duže. Ja sam rekao sledeće, ali ako vi imate sve papire kako treba, dobro, ako je to gotovo, taj proces u roku od dva dana, pa mi imamo novca, vratit ćemo vam porez i PDV za dva dana, vi imate veću likvidnost, sa tim parama dalje radite šta hoćete, investirajte. Pa što su oni bili blokirani, nisu mogli da napreduju? Pa jeste, ali to vam je kad imate celu situaciju tako da nemate novca u budžetu, da imate poresku koja... Dragana Marković, direktorka poreske uprave, radi sjajan posao, ima super tim koji je sada tamo, ali sada i njima treba podrška i po pitanju infrastrukture i novih sistema i svega ostalog. Ali druga mera je smanjenje doprinosa na zarade. Vi sami znate koliko je opterećenje zarada u našoj zemlji. Hoćemo da bude konkurentnija zemlja, odnosno tako je da bi se zapošljavali, da bi se borili protiv sive ekonomije i tako dalje. I o tome smo pričali i to ćemo da primenjujemo 2019. godine. Trenutno razmatramo koliko i šta. Jer imate tu i poreze, imate i doprinose. Da li smanjite doprinose ili smanjite poreze? Koliko? Koji su efekti i tako dalje? Te odluke su suštinski na vama i na vašem timu. Koliko ste vi prinuđeni ili vam je olakšano saradnjom sa MMF-om? Pa gledajte, to su... Ne, da mi se žalili da nas blokira MMF, Svetska banka, da, eto, mi bi radili drugčije, ali eto... Gledajte, nisu to... Da je to prinudna uprava Srbije. Čak su, evo, Nenad Čanak je rekao u parlamentu, kaže, MMF i Svetska banka su ludačka košulja iz koje ne možda izađemo. Bilo je nerazumevanja. Pa ja se ne bi složio da je to ludačka košulja ni na koji način. To su ozbiljne institucije. Ukoliko vi znate šta vi želite, onda su oni tu da vam budu od pomoći. Ukoliko ni vi ne znate šta želite, a to se dešavalo u velikom broju drugih zemalja, onda naravno... Čak i kod nas je bilo to. I to je bilo. Čak smo isterali tri puta MMF. Tako je, hoćete, nećete. Znači, ono što mi želi, da zajedno sa njima prođemo taj period fiskalne konsolidacije, oni insistiraju na fiskalnoj disciplini. Ja sada kad vam kažem da smo krenuli sa deficitom od 6% BDP-a 2014. godine, da smo krenuli sa milijardama dinara deficita u 2014. a da danas imamo za prvih 6 meseci 30 milijardi suficita, onda shvatate da smo zajedno sa Međunarodnim monetarnim fondom neke stvari uspeli da promenimo. Uveli smo fiskalnu disciplinu. Vodimo računa o svakom dinaru koji se troši i vidite i sami da zbog toga imamo taj novac u budžetu. I sada želimo da, osim poreskih olakšica o kojima sam govorio, osim ubrzanja raznih procedura gde hoću da povećamo konkurentnost naše privrede i naše ekonomije, i imamo mogućnost, ono što je predsjednik rekao, da povećamo i plate, da povećamo i penzije. Evo, za kraj. Nek završimo sa tim. Dakle, ono što najviše gledalci vole da čuje povećanje... Kad si preuzimao dužnost, ti si najavio povećanje plata i penzija, da obični ljudi osete nešto od tih mera i reforme. Ranije su reforme bile stezanje kaiša, smanjivanje plata, penzija i čak ti penzioneri, ta generacija koja je svašta preživala ovih decenija, oni su bili čak kraju žrtve i reformi. Sve se preko njih prelomilo. Ja sam to i rekao i opet velika zahvalnost našim najstarijim sugrađanima. Stvarno su podneli najteži deo reformi, ali su razumeli da je 2013. Srbija bila pred bankrotom. Mi para za penzije nismo imali. Ne zbog nas, ne zbog onih prethodnih koji su sve to potrošili, opljačkali i kako već. U ovom trenutku najteži deo reformi je gotov. Dakle, mi smo potpuno finansijski stabilni, zato i kažem, zato ćemo do kraja godine povećati i penzije, povećat ćemo i plate, ukinut ćemo zakon o privremenom smanjenju penzija. Kada se ukinuo taj zakon? Pa mi ćemo ga ukinuti odmah na jesen, kako bi krenuo sa sprovođenjem ili novembar, ili decembar, ili januar. Sad ćemo da vidimo to sa delegacijom MMF-a koji dolaze u septembru. Ali to je sjajna vest za građane Srbije. Dakle, najteže mere su iza nas. Želimo da radimo o tome da povećamo plate. Kako nam bude rasto BDP, dakle, bruto društveni proizvod u budućnosti, bit će još prostora i za povećanje penzije i za povećanje plate. Evo samo jedna cifra i jedna brojka. 2000, prošle godine, u ovo vreme, prosečna plata je bila 318 evra. Sada je već 420. Ako se ne verujem, čak i više. Dakle, raste nam prosečna plata u našoj zemlji. Raste nam kvalitet života. Radimo na infrastrukturi. Smanjuje se nezaposlenost. Radimo na povećanju broja ljudi koji rade. Evo sada, ako ste čitali, dao sam izjavu pre dva dana, dajemo i poreske olakšice mladima koji započinju svoj biznis. Dakle, ukoliko započnu svoj biznis, a želimo da mladi, da imate najviše nezaposlenih među mladima, da krenu
da rade nešto, dajemo im podsticaj na način na koji prvi godinu dana ne plaćaju ni poreze na zarade, ne plaćaju ni doprinose za obavezno socijalno osiguranje. Dakle, ogroman podsticaj njihov da ih poguramo da se odluče za taj korak. Dakle, činimo sve, naravno da vam ne pričam sada, to možemo neki drugi put, i o strategiji koju imamo za IT, za podsticaj u toj industriji i sve ostalo. Dakle, želimo da Srbija bude zemlja znanja, zemlja novih naprednih tehnologija, zemlja nove napredne ekonomije. Da preskočimo ako smo neki gap imali umeđu vremenu. A želimo da naši mladi imaju mogućnost da ovde ostvare svoje snove, da ostvare svoju budućnost ovde. Dakle, radimo o tome da zapošljamo što veći broj ljudi. Projekti kao što je Beograd na vodi, kao što su projekti i drugi u Novom Sadu, u Kraljevu, u Kragujevcu, u Nišu, su projekti koji guraju Srbiju napred. I to je vam je kao mozaik. I to ljudi mora da razumeju. Borite se za jedno gradilište u jednom mestu, drugo gradilište u drugom mestu, za kilometar autoputa ovde, za dva nova radna mesta ovde. I tako polako gurate Srbiju napred. A mora da se borite za to. I ne smete nikada da ustajete. I, kažem, sa velikom ljubavlju i velikom odgovornošću sam preuzeo i funkciju ministra finansija. I kroz ove konkretne mere i konkretne stvari gledat ćemo da i ubrzamo rast naše ekonomije, naravno da poboljšamo životni standard, jer to je ono zbog čega smo tu, i da našu privredu učimo što konkurentnijom. Napredujemo na Doing Business listi sa 97. na 43. mesto, hoćemo još napred, hoćemo da budemo još efikasniji, najveća smo ekonomija u regionu, hoćemo da budemo još dominantnija. To je posao kojim se bavi. Čak i u vreme ovog zastoja i stagnacije, i tad su političari sanjali da će Srbija biti tigar na Balkanu, lider u regionu. To se nije tada ostvarilo. Sad imamo sve predoslove. Apsolutno. Ja, gospodine Mariću, ne vidim u ovom trenutku, osim ako se, naravno, apstrahujem politički deo vezan za Kosovo. Dakle, Srbija insistira na tome da bude faktor mira i stabilnosti u regionu, da rešimo i taj problem kako bismo krenuli napred i razmišljali samo o ekonomiji i samo o kvalitetu života naših sugrađana. A onda su tu svi preduslovi i zavisi samo od nas. Očigledno, evo, pokazao, recimo, ja sam mislio kad sam bio mlad da sam pametan. I mislio sam, vi ste dalje mladi, Mariću, kad pobedi demokratija, to će ekonomija da krene sama od sebe. A onda smo videli da ekonomije uspevaju ne u tim zemljama istočne Evrope, nego kod azijskih tigrova, kod nekih modernih zemalja koje su prihvatile, koji imaju političku stabilnost. Da je politička stabilnost osnov za privredni rast. A ne političke borbe. Apsolutno. I zato mislim da je politika Aleksandra Vučića mudra. Dakle, da Srbija stvarno bude faktor mira i stabilnosti u regionu, jer bez toga neće vam niko doći. Svet je postao globalno selo. Dakle, vi ako imate novac, možda investirate i u Srbiju, ali i u Mađarsku, možete i u Češku, možete i u Brazil, možete u Ameriku, možete u Kanadu, možete u Vijetnam, gde god. Ali otiće tamo gde je najsigurnije da se pare vrate. Zato što vam je svaka investicija, kad neko investira 5 miliona, 50 miliona, to vam je kao brak. Dakle, on će ostati sledećih 5, 10, 15, 20 ili do kraja života, svejedno je u toj zemlji. On očekuje da ta zemlja bude politički stabilna kako bi je joj dao poverenje da svoj novac investira, naravno kako bi zaradio nešto umeđu vremenu, a kako bi zaposlili ljudi u toj zemlji. I onda mora da budete stabilni, mora da se borite politički za tu stabilnost, jer to je preduslov svega i rasta i razvoja ekonomije, a i toga da vaši mladi, što je za mene najvažnije, vide budućnost u toj zemlji. Neće ako su u nemiri, ako opet neke trzavice i tako dalje, ljudi hoće da obezbede sebi i svojim porodicama sigurnu budućnost. A to možete samo u stabilnoj zemlji i ekonomski i politički. E, takva Srbija jeste i bit će još bolje. Hvala vam puno što ste bili gost. Nadamo se ćete ponovo da dođete. Ovdje budi isključivo u kontekstu ministra financija. Ako me pozovete. Zovemo. U bilo kom kontekstu uvek mogu da dođe. Stalni poziv. Nastavljamo jutarnji program Živo uključenje, pa nastavljamo sa gostima.